Činjenica da je srpski vrhovni bog, ujedno i vrhovni kurac, glavni jebač vasione i majke zemlje, ploditelj svega, manifestovat će se na više načina. Ja ću vam samo nekoliko reći tih manifestacija. Pošto u srpskom jeziku kar i kur označavaju kurac, to će uslediti sledeće. U bilo kojoj reči, iz bilo kog svetskog jezika, živog ili mrtvog, ako nađete reč koja u sebi sadrži kar ili kur, na početku, na kraju, u sredini reči, svejedno, u toj reči prepoznaćete nedvosmisleno neko od prepoznatljivih kurčevih osobina. Ajde, izvolite. Reči koje počinju sa kar ili sadrže kar. Lekar. Ko? Lekar. Lekar. Koja je uloga lekara? Da bolesnog koji leži... Isceli. Ne, da ga podigne, da ga uspravi. Je li tako? Karuce. Šta su karuce? Kola, dvokolica. Šta imamo? Dva točka i između njih ruda. Karabin. Karabin. Šta ispaljuje karabin? Kako izgleda karabin? Cev iz koje izbacuje, šta izbacuje? Kuršum. Šta je kuršum? Kako izgleda kuršum? Čaura. To liči na nešto. Karabin je cev iz koje ispaljuje. Šta je kurac nego cev iz kog ispaljuje sperme? Karton. Koja je glavna osnovna karakteristika kartona? Čvrstina, ukrućenost. Ajmo dalje, primjer, ajde. Karanfil. Jer neko skoro jeo začin karanfilići. Znate li semenke karanfilića kako izgledaju? Isto tako. Evo. Sad bih karanfil.